Ćao dragi moji, pozdrav iz Norveške. Odlučila sam da vas snimim video o kome ste pitali nekoliko puta, a to je korisna aplikacija za život u Norveškoj koja vam jednostavno olakšava i svakodnevno funkcionisanje. Mnogo toga možda kod nas nema i sve nepoznato, tako da žela bih da mu pomognem, da vam objasnim šta je to što ja koristim i zamolit ću sve vas koji ovde živite duže od mene, ja sam ovde ipak samo 3 godine, da slobodno napišete šta je to što vi koristite i šta je to što vam olakšava svakodnevno funkcionisanje. Kako ja ne bih sve na pamet, koristit ću iPad da se prisetim svih aplikacija. Ajde da krenemo od one čuvene aplikacije Finn.no. Znam da vam je vjerojatno ta aplikacija dosadna, vjerojatno ste uglavnom čuli za tu aplikaciju samo kada se tiče kako to da nađete posao u Norveškoj, međutim ta aplikacija ima mnogo više. Ja ću vam samo ovako približiti, ne znam kako i da li ćete videti. Znači ovdje imate sve. Kako da nađete nameštaj koji neko prodaje, nekom više ne treba, jednostavno želi da ga proda, posao kao što već znate, kako da kupite svoj, znači auto, tu je njihov, da kažem, tu stavite svoj oglas, tu ćete prodati ili kupiti svoju kuću, stan, vašu hitu, odnosno te njihove vikendice, putovanja, znači avionske karte, putovanja, također možete da naručite preko iste ove aplikacije, možete da kupite brod ako želite, možete da kupite motore, gledam šta sve još ima, manje više to je to, prodaje se, da, također polovna garderoba. Mnogi kupuju tu polovnu garderobu za decu i za sebe, pogotovo za vrtić, kada se deca stalno prljaju i stalno menjaju stvari, jednostavno roditelji nekada ne žele da bacaju u novac i onda kupite garderobu preko toga. Mnogi kupuju i prodaju skije, biciklove, znači apsolutno sve što vama više ne treba. Čisto ćete naći šolje, koje su moja strast, znači možete kupiti šolje, slike, satove, patike, kanu, vesla, apsolutno sve što vam padne na pamet, znači Finn.no, njihov portal, ja bih ga bukvalno nazvala portal za sve i svašta, ali zaista ozbiljan portal i siguran portal i nemate šta da se brinete kada kupite preko, kako se zove, njega. Zatim, da vidim šta je još što je meni zanimljivo od aplikacija, što se tiče apsolutno svake osobe i to želim da naglasim, to je bankovna aplikacija. Da li vam je u pitanju Sparebank, da li vam je u pitanju, kako se zove, ona Norges bank, više ne znam, verujte mi, ja sam već zaboravila koja je moja banka, prvo mi je bila ta Sparebank, sad mislim da mi je bank 1, nebitno je. Poenta je sledeća. Znači, uvek možete da napravite Aftale-žiro i sad ću objasniti što to znači. Jednostavno, napišete, recimo, struju plaćam preko Fjordkrafta, vi plaćate preko, ne znam, Elektrosrbije, Elektrovojvodine. Napravite taj žiro račun Elektrovojvodina ili svoje, da kažem, u ovom slučaju Fjordkraft ili u pitanju Norveška, i automatski mi se svakog meseca skine taj iznos 20. u mesecu, što ne razmišljam o tome. Isto tako napravim za račun za telefon, račun za internet, račun za struju sam vam rekla, kirija, osiguranje, znači osiguranje je nameštaje svega što imate u kući, automobila, vaše zdravstveno, neko dodatno osiguranje, putno, tako bih rekla. To je nešto specifično u Norveškoj, zove se Gjensidige, ako se dobro sećam, kažem, moram da imam ovo ispred sebe, ne mogu sada povedam, Gjensidige. Znači, kad sam prvi put htela da putujem izvan Norveške, ja sam pitala koleginice gde ja mogu da kupim osiguranje. Znate, ono kad putujete, pa kao 10 dana mi treba, to sam prvi uplaćivala nas preko Generalije, čini mi se u Srbiji. I oni mi kažu, kako misliš kao 10 dana? Rekao, pa samo 10 dana ću biti van Norveške, pa zbog toga. I onda mi kažu, pa nema to kod nas, nego ti uplaćuješ, znači, svaki mesec, cijele godine, non stop, i to osiguranje ti važi svuda. I u Norveškoj, kod kuće, na putu do posla, u privatnom, da kažem, nebitnom danu kada bilo šta radite, skijate, planinarite, nebitno. Isto tako to osiguranje važi kada ste inostranstvo i pokriva svašta nešto, od kofera, ako vam se kao uništi, do, ne znam, zubara, lekara, apsolutno sve što može da vam padne na pamet, otkazivanje putovanja i tako to. Tako da, na primjer, to je jedna super
da kažem, aplikacije i ona mi ide tu, da kažem, tu bankovnu. Znači, pojete što vi sve namestite, te mesečne troškove koje svako od nas ima i jednostavno ne razmišljate. Jer kako dođe taj datum, označite, ne znam, 20. 10. 5. 1. u mesecu, kada god vi želite, tog datuma samo vidite kako pare odoše lupam 500 eura s vašeg računa da se poplaća sve to što treba računa i samim tim ne možete da razmišljate jesam platio ili nisam platio, tako da se meni to jako dopada jer vi to morate platiti pa morate, kog datuma će da vam skinu, iskreno sve mi je jedno. Onda je još jedna aplikacija koja u Norveškoj dosta popularna, zove se Klarna. Klarna je vrsta ili način plaćanja. Recimo, kad budete kupovali, ne znam, kozmetiku, patike, otko znam, svašta nešto, kada poručujete preko interneta, često ćete vidjeti opciju plati, ne znam, karticom, plati preko Vipsa, to ću vam isto pričati, i plati preko Klarne. Klarna je ova ovde slatka roza aplikacija. To znači da će vam se račun platiti za neki 30 dana. Uglavnom je tako 30 dana i vi ćete nakon 30 dana dobiti samo potvrdu, imate jednu fakturu koja čeka da je odobrite da bude plaćena i vi ćete samo da potvrdite to plaćanje i automatski se plati. Ako hoćete preko Klarne, to je moguće, znači Norwegian kompanija, verovatno i neki drugi, uglavnom putujemo sa Norwegianom, želite platiti avionske karte, možda vam trenutno u momentu kada poručujete možda nemate dovoljno novca ili želite da ga jednostavno koristite za nešto drugo, možete preko Klarne da platite avionske karte, da ih odložite isto na 30 dana ili čak imate opciju da ih odlažete na 6 i na 12 meseci ako se dobro sećam. Nemam ništa sad aktivno trenutno na Klarni pa da mogu da uđem da proverim tačno, ali eto, to je nešto. Zatim aplikacija koja je u Norveškoj, ja mislim, najpopularnija, to je čuveni Vips. VIPPS, kad Norvežani kažu Vipsujem ti pare ili Vipsuj mi pare, to je jako smiješno, ali to je tako dobro. Mnogi prodavnici imaju opciju da platite Vipsom, znači idete u šetnju i hoćete da kupite sada neke namirnice, setili ste se da hoćete, ne znam, picu, kozmetiku, šta vam treba. Shvatite, nemate novčanik, nemate ništa, ali imate mobilni telefon. Samo uđete u prodavnicu i pitate, može se plati preko Vipsa? I oni vam kažu uglavnom, naravno da može. To znači da vi odete na svoj telefon, uđete u taj Vips, označite plati, ne znam, Maxiju, ajde da vam uzem primjer Maxiju, odete u, ne znam, Coop Mega, platite u nekoj apoteci ili ne znam šta god, ili želite da prebacite pare svom prijatelju, recimo prijatelj vas zove, znači izašao sam, nemam trenutno para ili šta god, možda vam je prijatelj zapao u krizu, nije ni bitno, ili recimo prijatelj je kupio nešto vama, što ste ga zamolili, recimo bio, ne znam, u Oslu i tamo ima neka brojnica koja nema kod vas i vi mu kažete kupi mi nešto i onda posle kaže važi, a vi kažete ja ti Vipsom nazad. znači to nađe da vi samo ukucate broj telefona te osobe ili ime i preziva, možete da odaberete i odmah vam izađe ta osoba i vi samo ukucate, ne znam, prebaci 1000 kruna, 500 kruna, nije ni bitno, te osobe automatski te pare ležu na račun istog trena. Poenta je zato što taj Vips spojen sa vašom bankovnim računom i to je sjajno. Znači, preko Vipsa možete da plaćate i preko neta kada kupujete, u prodavnicama kada kupujete i jedno drugima možete da prebacujete novac. Znači, ili ako nekom od vas zaškripi ili jednostavno tako. Evo, recimo, mi smo sad kupili poklon koleginici koja je bio juče rođendan i ja sam otišla da doberem poklon i najbolje poznajem i onda sam podelila iznos na nas 5, nebitno, i samo sam rekla i Vipsujte mi svi toliko i toliko kruna i samo to pare stižu na račun. Znači, to je jedna sjajna aplikacija, možete da plaćate, mislim, bioskopske karte, možete da plaćate prevoz, autobuse, tramvaje i ostalo, izuzetno korisna aplikacija. Još nešto što se koristi ovde, mi smo probali konkretno tokom selidbe, a probat ćemo verovatno i ovako da iznajmimo čisto auto, da ne biste otišli da iznajmite kola kod, jako mi je žao što ću zaboraviti srpske i engleske reči, kako se to kaže, kada želite da iznajmite auto na putovanju, recimo na 2 dana. Nemojte zamislite, zaista sam zaboravila kako se kaže. Sve u svemu da postoji aplikacija koja se zove Nabubil, znači komšijski auto. To znači, recimo, Bojani ne treba auto za vikend i ja stavim na tu aplikaciju Nabubil, znači marka mog automobila, koliko ja tražim po danu, recimo 500 kruna, znači 50 eura, recimo, tražim po danu, možete da idete najduže, recimo 200 km od ove destinacije
i auto je slobodno, znači taj vikend, vi bukvalno kalendar imate i onda vi ukucate, živim, ne znam, u Trondheimu, u Oslu, u Stavangeru gde živite, ukucate svoje mesto, na toj aplikaciji Nabubil i on vam izbaci, on kao nađe kola i on vam prikaže auto, ne znam, Audi na 500 metara od vas, Škoda na kilometar, BMW na 5 kilometara, nije bitno koji auto, i piše vam cena. Naravno, cena zavisi od automobila, vlasnik sam određuje cenu i onda vi se dogovorite, pokupim auto u 10 ujutru danas, vratim ga sutra ili za 2 dana u 10 ujutru. Ono što smo mi doživjeli, a vjerojatno i mnogi od vas, ako ste koristili to je to poverenje norveško, gde će vam oni često reći, ja nisam kod kuće, ali slobodno, kao uzmite auto, kažem, iznajmljivali smo 2 puta, kao ključ vam je na gumi od automobila ili kombija. To bilo nevratno. Kao kad završite, isto tako parkirajte mi samo ispred kuće i ostavite ključ na gumi od automobila. To je zaista za nas možda kao i da li je moguće, ali ovdje to tako funkcioniše i nemojte da se šokirate. Vi kada pošaljete zahtev, želim da iznajmim auto za 2 dana, nebitno za 1 dan, za 5 dana, taj neko će da pogleda vaš profil, znači vi morate registrovati svoj profil, vašu vozačku kartu, taj neko će da pogleda o vama nešto, ako ste već ranije uzimali, znači taj vlasnik može da recenziju o vama da li ste vratili auto neoštećen, sve je bilo po dogovoru, niste kasnili, znači da vam da pozitivnu ili negativnu recenziju. Znači taj neko od koga vi tražite i hoću tvoj auto za sledeći vikend, on će da proveri vašu vozačku dozvolu, vaše informacije, na njemu je, pošto je to njegov auto, znači on će da odluči, ok, slobodan vam je auto, slažem, želim da ti ga izdam, može doći tad i tad po auto, dogovorite se za to vreme. Mnogo jeftinije nego kad iznajmljujete auto od onih agencija Hertz ili kako se već zove, znači tačno nema ni srpska, ni engleska reč, kako se kaže, rent-a-car, gospode Bože, znači rent-a-car je mnogo skupi ovde. Sveća se suprug jednom želeo da iznajmi rent-a-car na 1 dan i da je ispalo nekih 150 eura, što je stvarno besmisleno, dok kad imate opciju Nabubil, jednostavno vi možete samo za 50 eura da iznajmite 24 sata i da odete do nekog mesta, da se lepo provedete, ne znam, obiđete neka jezera ili nebitno šta ste vi želeli, vas to niko, ne kažem, neće previše ispitivati, nekada mogu da vas pitaju gde ste mislili da idete i to je njihovo pravo. Znači, to je način na koji Norvežani zarađuju novac, a bez da išta rade. Oni su jako snalažimo i jako mnogo dobrih ideja, recimo to nam vjerojatno nikada ne je palo na pamet, a oni su razmišljanja, čekaj, ja na primjer znam da nigde neću ići, narednih možda 10 dana, ili znam da ne idem nigde sledeće vikend, onaj tamo vikend, ne treba mi auto, zašto ja ne bi zaradio možda 150, možda i 200 eura, zavisi na koliko dana će neko uzeti, kada mi auto već stoji čami u garaži, a kola su osigurana, sve osigurano, znači bilo kakva šteta, sve će to biti pokriveno. Tako da je to baš onako jedna aplikacija koja mi se mnogo sviđa. Ovdje u aplikaciju imate apsolutno za sve. Komunikacija sa lekarom odvija se također preko aplikacije. To vam se zove Helsenorge. Moram i to da vidim, ne bi da vam sad nešto omašim. Sad ću ja to da naćem. Imam toliko aplikacija, bože me sad čovjek za glavi. Helsenorge. Jeste, Helsenorge. Tu ću vam pisati sve, bukvalno, ako ste se vakcinisali, kada ste se vakcinisali, koje vakcine, koji datumi, ako ste vadili krv, rezultati su vam stigli, tu vam je sve. Želite da poručite novi recept jer vam je istekao recimo recept, tako ćete da poručite, lekar vidi tu poruku, komunikacija sa lekarom, bukvalno se odvija sve preko aplikacije, ali vama stigne poruka na mobilni telefon, imate poruku na Helsenorge, ulogujete se i vidite. I onda vi pogledate, pogledam za rezultate tvoje krvne slike, ne znam, imaš holesterol, imaš pritisak, bla bla, preporučujem taj lek, recept će biti spreman u toku današnjeg dana, možeš ga podići i to je to. Znači, jako je sjajno, to je sve, da kažem, državno, ne pričamo o privatnom sektoru, a mislim, tako funkcioniše sve, jednostavno, tako vam je ovdje aplikaciju, su im apsolutno za sve poručivanje avionskih karata, imate Norwegian aplikaciju, to ćete da poručite također to. Fjordkraft je moja aplikacija za struju, gde u svakom momentu ja mogu da vidim koliko sam struje potrošila, kolika je trenutna cena struje, kolika je temperatura u mom mestu, evo upravo sada gledam. Znam da se mnogi žale na cene struje,
želim da vam kažem, to je jug. Ja živim u prvoj trećini Norveške, zove se Midt-Norge, znači srednja Norveška, ali nisam na severu, moram da naglasim, često brkate, znači mi smo recimo neki 500 kilometara od Osla, a od nas, znači od tog Trondheima, skroz gore do severa, ja mislim da imamo 2000 kilometara, ispravite mi slobodno, znači daleko smo mi od severa. Kod nas je cijena struje fenomenalna, a na severu mi je još jeftinije, mi nemamo problem sa strujom, evo sada ću da pogledam, znači 130 € mi je račun za struju za oktobar, što je zaista smiješna cena, mislim da vratno toliko neki ljude plate u Srbiji. Znači mi nemamo ovde problem sa cenom struje u našem mestu, niti smo imali prošle godine, ali znam da jug Norveške jeste ima veliki problem sa tim. Šta još imam? Kao što imamo Telenor, imate Telenor u Norveške, pa imate ga, ja recimo imam Teliju i tu vidim, ne znam, telefon sam uzela, koliki mi je račun, oplata telefona. Ima i nešto fenomenalno, nakon godinu dana, nakon što ste uzeli novi telefon, vi možete da ga zamenite kao switch, kako god, i samo odete i kažem, ja želim najnoviji telefon koji je sada izašao i taj stari naravno vratite, odbije vam se razlika koju ste otplatili od ovog telefona i samo tu razliku ćete otplaćivati ponovno na rate plus ono mesečno. Mislim da mi izađe, ne mogu setim, ajde da kažem da je 100 €, ali možda telefon i da kažem korišćenja na internet, 6 GB koliko već imam, koji se non stop prenose ako ne potrošite, otprilike. Znači, nemojte mi sad da li je 700 kruna, odnosno 70 € stavlja tu, otprilike tako nešto se to kreće. Da imam šta još ima od aplikacije. Naravno, klasika, da imate sve one aplikacije za televiziju, Netflix, stream i šta već. Aplikaciju koju ja mnogo volim, to je BookBeat, tu slušam kao audio knjige, možete i da čitate i da slušate, da downloadujete, da slušate online, tako da to mnogo volim kada se šetam, fenomenalno da čitam, slušam kako god knjigu, znači to je nešto što ja volim, to nema veze sa vama. Šta još imamo? ATB, aplikacija preko koje kupite karte kada ste u autobusu ili Flitog je Flibus, ako se vozite autobusom ili vozom od aerodroma do određenog grada, znači fenomenalna stvar, zato što ti autobusi idu bukvalno neki 10 minuta, kupe u raznim stanicama i doslovno vas ostave tačno gde se vrata otvaraju i dođete u aerodrom. Sjajno je, uglavnom košta oko 20 € po osobi u jednom pravcu, ali je, hvala što postoji tako nešto. Šta još imamo da je uopšte zanimljivo, bitno više ne znam nije. Morat ćete da mi dopunite zaista vi koji živite ovde više od mene. Ja jako volim kada snimam ove videe i kada se neko ko živi 10, 15, 20 godina javi, jer ja mnogo volim da naučim nešto novo i da rastem, a ne mogu ako samo ja istražujem i pričam, tako da cenit ću svakog od vas koji ispod ostavi komentar za neke aplikacije koje su vama korisne i olakšavaju vam život. Aplikacija koju koristim od proleća do jeseni je Tier, čini mi se. To je aplikacija da iznajmite one električne skuteri, oni su sjajni za obilaženje gradova, imaju uglavnom svuda imate staze. Oslo, nemojte da se javljate trenutno. Znam i čula sam da je Oslo veliki problem sa tim električnim skuterima, da prave haose, da je gužva po gradu, da ih ostavljaju da je stignu, ali zaista u Trondheimu nije tako. Stvarno lepo i kulturno i ono što mi se dopada kada završite vožnju, vi morate kao završi vožnju da potvrdi, trebate da uslikate skuter, znači da se vidi onaj kod skutera i lokacija gde ste ga ostavili, znači da ne vide da ste ga zaista stavili na parking. Koliko se sećam, od leta su uveli kazne za to i skuter. Mislim da će također plaćati porez, a roditelji će biti odgovorni, čini mi se za decu, da li je do 14. godine, isto ispravite, ne mogu setim, tako nešto, ali sve u svemu i taj deo se regulisa i također imate tu aplikaciju isto da iznajmite bicikla ako želite da obiđete sa njim neka razna mesta. Moram još malo da prevrtim da li imam još nešto od aplikacija što su norveške, da kažem. Imam poslovne, to nema veze sa vama, ali mnogo toga na poslovnom je sve preko aplikacije da vidimo kada radimo, sa kim radimo, kada smo slobodni, kada imamo godišnji, koliko smo godišnjih iskoristili, da li imate nešto malo prekovremeno ili trebate još malo da odradite, kako god. Znači sve to imate preko tih aplikacija. Ajde neka to bude to jer trenutno stvarno ne mogu više da se setim, a ne bi da lupam
gluposti. Ne, neka to bude to čega sam se ja setila, ali stvarno ću ceniti svakog od vas ako napiše nešto šta je to što vama koristi, šta je to što vama pomaže u Norveškoj i što vam olakšava svakodnevni život, pa da podelim, da kažem, ta vaša iskustva sa svima vama koji gledate ovaj video. Slobodno pišite dole u komentarima. Ja ću sad uživam u ostatku nedelje, a tamo nekdo kod 6 idemo sa prijateljima u Kuglano. Rekla sam, ima da vas razbijemo. Držite na fige. Pozdrav od Bojana Hedoniste iz Norveške.